neću večeras da jedem kući, idem sa društvom da jedem u gradu. Večeras. Znači, koliko ti je odvratna hrana, mora da jedem u gradu zbog tebe, znači praviš govna od hrane, govna. Zato idem da jedem u gradu. E, uradit ću za mjesec dana tetovažu jednu ovdje malu. Znači, za mjesec dana ima da se tetoviram ceo, ceo, dok da ništa mi se ne vidi koža, ništa, nigde, ceo. Da se tetoviram. Završio sam domaći, idem sad malo da gledam u telefon, malo da igram neke igrice, nešto, pošto nemam šta da radim. Znači, treba mi telefon, ja sam za...